Trenutno samo očekujemo zvanične podatke da možemo da potvrdimo da ovo jeste bilo najtoplije leto, kada kažemo u meteorološkom smislu, za to se smatra sezona jun, jul, avgust i samo čekamo doslovno zvanične podatke da mi potvrdimo da ovo jeste bilo najtoplije leto u istoriji merenja, odnosno od kada postoje, od kada su započela zvanična merenja na meteorološkim stanicama u Srbiji. Kada govorimo o tome da se temperatura globalno povećala za 1 stepen, čak zapravo prošle godine i skoro 1,5 stepen, to nekome zvuči malo, ali onda kada pogledate kako smo leto imali, mi smo imali leto koje je ispunjeno ekstremnim događajima. Već evo, sada mi možemo da potvrdimo da smo samo tokom ovog leta imali 3 toplotna talasa, od čega jako intenzivan toplotni talas u julu, jako intenzivan toplotni talas u avgustu, a da ne govorimo o tome da je ako se prisjetimo, bio onaj među period sa izuzetno, izuzetno snažnim olujama. Tako da ono što će zapravo obeležiti i u budućnosti taj jedan period klimatskih promjena jesu zapravo smene ekstremnih događaja, bilo da su to ekstremno topli periodi, ekstremno sušni periodi ili periodi sa ekstremno jakim padavinama. Ono što jeste karakteristično za naše područje u toku leta jeste polje visokog vazdušnog pritiska, stabilna, relativno stabilna atmosfera sa visokim temperaturama, ali opet ne ekstremno visokim temperaturama. Ali ono što smo mogli da vidimo i u toku ovog leta jesu ekstremno visoke temperature i toplotni talasi. Plus na sve to deficit u padavinama. Kada imamo takve uslove gde imamo manjak padavina i ponovo jako dugačke periode sa veoma visokim temperaturama, ono što iz toga možemo odmah zaključiti da će uslediti jeste suša. Najpre se to javlja, odnosno manifestuje kao nešto što mi zovemo meteorološka suša, a zatim meteorološka suša počne da prelazi u hidrološku sušu, odnosno u poljoprivrednu sušu, jer se to direktno manifestuje na našu poljoprivredu. Beograd kao grad, čitav grad sam po sebi zapravo jeste jedno urbano ostrvo toplote i ovi delovi koji se već brzo zagrevaju zbog sve veće i veće količine betona u gradu su prosto samo nastavili da se zagrevaju i da održavaju tu toplotu u toku noći, što je onda uticalo na to da mi u toku noći imamo isto super visoke temperature i to je ono što je označeno tokom čitavog leta i na što su ljudi upozoravani kao tropske noći. Ono što apsolutno možemo da očekujemo ukoliko se nastavi sa smanjenjem zelenih površina u određenim delovima grada, seče, drveća i slično, u tim delovima ako bude ponovo i dalje još više betona, još više nekih potpuno neodrživih, korišćenih održivih materijala i slično, možemo samo da očekujemo da će te površine nastaviti da se zagrevaju još više. Mi zapravo, ne mogu da kažem gotovo ništa, ali jako malo možemo da uradimo da bi se temperatura smanjila. Ono što može da se desi, ono što scenarija klimatska predviđa jeste, ok, ako izaberemo taj neki najbolji scenarij u tom smislu da pređemo na održivu energiju i na zelenu energiju, jeste da temperatura ostane, da malo osciluje u narednim godinama i da ostane na nekom ovom nivou na kome je sada i da klima ostane na tom nivou na kome je sada. Svaki drugi scenarij koji je više pesimističan samo nam ukazuje na to da će temperatura zapravo sve više rasti. Mi možemo da uradimo mnogo toga i na individualnom nivou, ali ono što je neophodno i ono što može da ostvari pravi efekat na klimatske promjene i da ublaži efekat koji je čovek ostavio na klimatske promjene jesu zapravo neka sistemska rešenja na globalnom nivou, odnosno moraju se svi oni donosioci odluka, političari i slično udružiti i mora se prestati na globalnom nivou sa korišćenjem fosilnih goriva sa tim ogromnim emisijama gasova sa efektom staklene bašte.